Šta danas vidimo? Šta se pravi? Šta se radi? Vidim da je neki patišpanj, testo, podloga. Šta je to? Danas više sorti pravimo. Dobro. Za početak kolač limun mak. Dobro. On ima tu krispi koricu, sad ćete vi. Da, ali vi ćete da napravite tu koricu. Ja? Naravno, kaki naravno. Ja? O, dobro. A sad ste pod mojim okom, molim lepo. Eto, lepo miriše, onako da kažem, medeno srce slešnik iz Niš. Kreširamo, krembliramo, kako bi kako rekli. Kako mrvimo. Mrvimo. Mrvimo, to, to. Mogu ja to i da probam? U, gde je malo, bre, gde može malo. Odlično. Nemućena pavlaka, neslatka. Povezivanje niških začina na ovaj način. A Niš je veseo grad, veselih ljudi, veselih jela. Jeste, to ste upravo. Za svaki kalup, da bi se kolač lakše izvadio iz kalupa, mora da se koristi acetatna folija. E, sada dolazi do ređanja. U svaki dobro. Kalup utisnemo deo korice, naravno ona kad se stegne, ona baš postane... Vezuje to svom da se, da, razumem. Prava korica. Ovo je inače cheesecake limun mak. I imamo u ponudi narandžaš sa komadićima čokolade. Uf, to zvuči cheesecake, dobro. Mislim, ja baš šokolade. Volim tu kombinaciju. Vrh. Eto. Epic, eter, sfera, da. Ostalo još galaksija. I ona druga, treća trećina, mogu ja da je... Naravno da da. Idem od kraja do kraja, da ne bi morao mnogo da gladim. Ravna je kolača. Ali vidiš da nije možda dobro nekad štediti. Da, kapiram, bravo. I onda se formira, oblikuje sve do kraja, do vrha. Jeste. I ovaj fil, naravno, može ovaj, da se... Da, ja ću to da odnesem, da operem negde. Vi se slobodno šta, ne znam šta je sledeći korak. Sledeći korak je da se vadim. Da, šta je sledeći korak? Znači mora malo da se... E sad se protrese. Da se protrese. Naravno, kad se zamrzne kolač, dodaje se sloj limuna. Mhm. Ovo ja nosim sad sa sobom, to sad mora se skloni, ne valja to da se, ne sve dugo to ovde da stoji, to ne, moram ja da ponesem, apsolutno, misliš šta da ti radim. Hvala ti puno na saradnji. Molim. I će se... Će se gledamo. Će se gledamo i će se vrnemo.